Završni test iz srpskog, odnosno maternjeg jezika. Upravo ste izašli. Kako je bilo? Pa dobro je bilo u početku. Prvo su nam objasnili šta se, kako se radi. I uradili smo ovako, radili. Je li bilo teško? Onako. Bilo je lakše nego na probnom. Lakše nego na probnom? Kakva su tvoje očekivanja? Pa dobro sam uradio. Kako je bilo na testu iz srpskog? Pa super. Bilo lako, nije bilo teško. Sve sam uradio. Možda samo zadnja tri zadatka bila malo teža, ali to je to, ništa posebno. Kakva su očekivanja? Pa mislim da sam super uradio, da će biti sve okej okay i da će imati dovoljno poena. Pa lak, mada je bilo nekih malo dvosečnih pitanja, ali u suštini bio je lak. Kakva su ti očekivanja? Pa 19-18 poena, tako prije. Sutra polažeš matematiku, prekosutra kombinovan, jesi spreman za te testove? Pa spreman sam. Ništa specijalno, ali mislim da sam spreman. A ima li treme? Ne. Što je bilo? Evo, danas ste radili test iz srpskog na završnom ispitu. Kako je bilo? Je li bilo treme? Jesu bili teški zadaci? Pa, nisu bili. Treme jeste bilo dosta. Ne znam, pa ono, možda tri nisam zadatka uradila. Nadam se da će dobro biti. Sutra matematika, prekosutra kombinovani. Kakva su tu očekivanja? Pa za matematiku ne znam baš. To polje mi nije baš nešto, a za kombinovani, pa nadam se da ću i to dobro uraditi. Kako je bilo, kakvi su bili zadaci? Pa bilo je dobro, bilo je težih zadataka, ali nadam se dobrim rezultatima. Već ste upoređivali malo rezultate, kakva su očekivanja, sutra je matematika? Pa vidjet ćemo, mislim ono, nadam se dobro, mislim ne znam. Jel po tebi bio test težak? Pa nije, mislim bilo je par ono teških, ali može. Srednji, onako nivo. Jesi zadovoljna kako si uradila? Pa, jesam, moglo je bolje, ali on. Evo, možemo da čujemo kako je bilo danas na testu iz srpskoj, je li bilo teško, je li bilo treme? Nije bilo teško i nije bilo treme. Bilo je onako lako. Jesi li zadovoljna kako si uradila? Kakva su očekivanja? Jesam, zadovoljna sam. Sutra je matematika, preko sutra kombinovani. Je li tu malo veći strah? Jeste, oko matematike.